večeras imam privilegiju i čast da razgovaram sa najvećim violinistom svih vremena, makar u Srbiji, gost rubrike Na kafi sa Stefan Milenković. Dobroveče i dobrodošli u Novi Sad. Dobroveče. Svirate u Novom Sadu i nastupate već nekih 30 godina. Kakva vam je energija i kakvu interakciju sa publikom imate ovde? Divno, idealno, rekao bih, za nas umetnike. Ovakav setting i ova vrsta dvorane, sale, sinagoge, ali prostor. Prostor je fenomenalan, zaista ima jedan zlatan zvuk koji nekako dopušta svaku vrstu ekspresije, muzičke ekspresije i umetničkog izraza. Rekao bih, moj prijatelj Rohan, koji ovde isto sa mnom, uživa uopšte ne samo u sali i siguran sam i u publici koja je ovde uvek zaista fantastična, rekao bih, jedna od najboljih publika na svetu. Da li je Rohan de Silva, koji večeras nastupa sa vama, pijanista iz Šri Lanke, prvi put u Novom Sadu? Večeras prvi put nastupate zajedno, ali tako, u Novom Sadu? Da, prvi put u Novom Sadu. Inače, on je bio u Srbiji davno, 2002. ja mislim, zadnji put. Samo u Beogradu tada, na nekoliko dana. Tako da, od tad sanja o Srbiji i o koncertu ponovo ovde, i o ajvaru i, mislim, urnebes salati, to mu je omiljeno jelo ovde, urnebes salata. Znači, pitao me 1000 puta, šta je ono crveno, ne, mislio sam da je ajvar, ma ne, ima i sir, ima nešto, pa je pikant. Na kraju smo uspeli da nađemo da je to urnebes salata. Tako da, čovjek iz Šri Lanke, tako da voli onako malo jaču hranu. Vi ste se vratili iz Italije na kratko, gde ste na turneji, nakon večerašnjeg koncerta nastupate u Beogradu sutra, pa se vraćate opet u Italiju, inače živite u Čikagu. Kada smo već kod te hrane, da li vama nedostaje ta tradicionalna srpska hrana i šta pojedete kad dođete ovde? Pa volim da sednem, volim da pojedem naš roštilj, volim teleću čorbu, volim razne pite, mislim, volim sve, jedino što sam se malo i odvikao, pa onda ne bih mogao to baš da radim svaki dan, nekako mi je onako previše, jer posle toga ne mogu ni da sviram, ni da spavam, ni da... ali generalno volim našu kuhinju, volim, i onda kad dođem ovde nadokradim obično sve što izgubim time što živim negde drugde. Evo, još nekih 10 minuta nas deli do koncerta. Da li i dalje nakon toliko godina i decenija nastupa pred publikom imate tremu i da li ste, kako se sada osjećate? Pa sad, evo, mislim, ono, u ovom trenutku ne razmišljam previše o koncertu, ali čim završimo razgovor, postoji samo to. I uvek postoji jedna, pa, trema, jedna briga pred bilo koji javni nastup. Bilo kad želite da uradite nešto pred drugima i da uradite nešto dobro ili perfektno, tu uvek postoji onda briga. Ali, šta ja znam, na neki način to je i neophodno. Donekle je neophodno da imate jedan žar. Kad ne bih osjećao ništa pred nastupom, zabrinuo bih se. Puno putujete, puno i nastupate. Da li postoji mesto gde još uvek niste nastupali, a imate želju? Pa postoje, znate, svet je ogroman, tako da postoje mesta gde nisam svirao, pa se nadam pre ili kasnije hoću. Opet ima mnogo mesta na kojima i klasična muzika nije toliko popularna, ne sluša se mnogo, tako da i zbog toga nisam bio, ali... Ne opsedam se time, moja karijera ima jedan tok, ima jedan ritam dobar i onda se nekako te šanse same i javljaju. Tako da za sad sam svirao zaista na mnogim, mnogim fenomenalnim mestima i lep je način da se nekako upozna svet, jer i putujete, radite ono što volite, poznajete ljude i publiku, razne temperamente, tako da u tom smislu sam zaista srećan. I to sve u velikom stilu. Pa u stilu najbolje što može, da. A da li postoji mesto gde biste želeli da živite? Pa znate šta, da, mislim, ja sam evo 21 godinu već u Americi, tako da u tih zadnjih 20 godina Amerika je bila neko idealno mesto za mene. Ne isključujem to da bi se vratio u Evropu, volim recimo Italiju, tamo sam često, volim i Srbiju, volim Novi Sad. Nekako ima mnogo mesta gde bi se osjećao kao kod kuće, sigurno. Za nas, do duše, je to jedan relativan pojam, kad se kaže dom, jer smo na putu, i ja i on, recimo, skoro 200 dana u godini. Tako da,
možemo da napravimo dom skoro bilo gde, na neki način, ali sigurno, ja volim Srbiju, volim kad sam tu, volim Italiju, volim energiju Italije, uopšte Evropu, tako da. Da li vam nekad zasmeta to što putujete više od 2/3 dana godišnje i da li vam je nekada to naporno i uspevate li uopšte da uspostavite neki svoj ritam, da li se umorite, da li vam nekad bude dosta svega i violine? Ma kako da ne, pa mislim, violine, o tome mislim, ne razmišljam na taj način da sam se umorio od violine generalno, ali da nekad zaista dođe do zamora od previše koncerata, previše sviranja, jednostavno previše različitih programa, to sigurno, to je i normalno. To je, bez obzira koliko volite ono što radite, ne radi se o tome, nego jednostavno zamoru. Ali imam razne metode kojima se održavam nekako u nekom, pa što optimalnijem ritmu, da tako kažem, i energetskom naboju. Čuli smo da je to joga, je li tako? Pa jeste, joga je jedna od tih stvari, da, sigurno, onda i vežbe, određene vežbe disanja koja regulišu ugljen dioksid, kiseonik i tako, tako da to su vam skoro kao neke visinske pripreme koje onda stalno održavam, u stvari, tim vežbama disanja i hladan tuš i tako, ono, do neke zdrava ishrana. Mislim, mora da se pazi jer stalno se ovim poslom, zovem ga posao, mada je to ipak više od posla, ali u ovoj profesiji se dosta uzima od sebe, stalno se uzima, odnosno daje se mnogo i osjećam da moram da vraćam nekako, inače se sagori dosta brzo. Rekli ste da je to više od posla. Kada ste, svirate violinu od 3. godine, kada ste shvatili da je to vaš poziv, strast i život? Iskreno ne znam, jer sam nekako srastao sa tim, tako da, ne znam da li ima određen trenutak, dan, nedelja, godina, kad sam rekao, e, ovo je ono što ja radim, što hoću da radim, jer sam počeo od 3. godine, nepune 3 i nekako kad znam za sebe sviram violinu, tako da. A da li su, ko je prepoznao taj talenat neviđeni u vama? I kada su vam to rekli? Ali, moji roditelji su pretpostavili, može se reći, da imam eto neku predispoziciju za muziku koja onda sa dosta intenzivnim radom i disciplinom i predanošću njihovom razvijena. Kako je bilo to detinjstvo kada se od 3. godine tako predano svire i radi? Jeste li stekli neke prijatelje iz najranijeg detinjstva? Jeste li uspeli da uspostavite takve neke odnose? Pa jesam, da. Jesam i održavam čak te odnose i dalje. Pokušavam, eto. Tako da, nije isključeno da ako imate, da ako radite nešto neobično za dete, ipak, što zahteva jedan deo vremena, koji vas možda odlači od nekad i malo od škole, nekad od igranja ono, klasičnog i tako, ali nije isključeno da možete imati i tako donekle normalne uslove, normalno detinjstvo. Ne mora se biti potpuno čudan. A da li su, koliko su vaši prijatelji bili ponosni na vas, obzirom na to da ste vi već i od 5. godine bili poznati, popularni u čitavoj zemlji i šire, koliko je njima to značilo što imaju tako nekog prijatelja koji je toliko uspešan i poznat? Pa ne verujem da im je mnogo značilo. Mislim da su me pre svega zezali stvarno. Kako, recimo? Pa ono, ej, cigu ligu, tako su me zezali. Da, jer to je njima nešto toliko abstraktno, sviram violinu, tamo nešto, mislim to. Da sam svirao gitaru ili igrao fudbal, to bi bilo jasnije možda. Ali ovako, kao neki drugi svet, eto, tu sam u školi i sad videli su me negde na televiziji, ali potpuno je onako teško spojivo. Tako da ne verujem da mi ko nešto idolizirao bilo kom trenutku. Da. Koliko je fizički naporno zapravo svirati violinu i psihički? Da li vam se nekada desila neka neprijatna situacija tokom koncerta da vam se slošilo, bez obzira na to koliki ste profesionalac, vi ste ipak čovek od krvi i mesa? Pa fizički violina ne bi trebalo da bude teška. Ako vam je fizički teška, to nešto nije u redu. Verovatno se radi o nekorektnoj tehnici. Ona ne bi trebala da boli, tako kažem. A što se tiče na samoj sceni, nisam imao nekih većih neprijatnosti, mada sam imao milijarde raznih iskustava energetskih, gde nekad je umor, nekad je koncentracija, nekad to je sve normalno, to je iskustvo tu, ali nisam imao neki baš krah, ono, onako,
Tako i nadam se da ga neću ni imati u neko dogledno vreme. Da. Šta volite da radite kada se opuštate? Kako izgleda provod za vas kada imate slobodnog vremena, a kada nisu u pitanju recimo te tehnike opuštanja kao što je joga? Kako volite da provodite vreme? Pa, mislim, ja u svoje slobodno vreme, da tako kažem, i predajem na univerzitetu, tako da imam i to između. A volim da trčim, poslednje vreme sam počeo malo da trčim, više, ne znam, plivam i tako, išao sam na jedan triatlon krajem avgusta da proba, malo i super je bilo. Tako da, ono, čitam, gledam filmove, radim onako dosta neutralno opuštajuće neke stvari, barem za mene. Jeste i trošenje, ali onako, pravim kući moj cereale i tako, nekako pravim jedan dojam doma i opuštanja i najviše volim da ne radim ništa. Ako je to moguće, baš ništa. Ali uvek onda na kraju radim ipak nešto. Rekli ste da predajete studentima na univerzitetu u Chicagu, Illinois, i da li vi uspevate da vidite te vanredne talente i da prepoznate ih? Šta je u stvari to ključno i suštinski bitno da se postane vrhunski violinista? Pa tu ima mnogo faktora. To je, teško je prepoznati, možete prepoznati razne elemente koji su neophodni, ali da li će to na kraju da se i razvije, zaista to je praktično nemoguće reći, jer život nije prava linija, ima mnogo okolnosti i taj student ili talenat, on mora da ima oko sebe mnogo podrške koji sudeluju u razvijanju tog talenta. Tako da, može se prepoznati kako da ne, ali onda kažem, oko toga treba jedna struktura koja pomaže i posle i sreća. Tako da je mnogo tu elemenata, teško je predvideti, ali se prepoznati može. Da. Da niste violinista, šta biste bili? Ninja. Baš pravi. Što je to neki problem? Mislim, obično ne volim da govorim o tome, ali pošto se me već pitali. Pa da, ono, Batman, u stvari sam hteo uvek da budem Batman. Dobro, tako izgledate, obukli ste se tako. Pa da, to mi je ovako. Jeste. Pa moram malo da budem opasan ovako na sceni. Godina se približava kraju, da li postoji nešto što ste zacrtali u 2018. a da niste ispunili? Šta biste poželili sebi u narednoj godini? Znate šta, sad mi je super. Ono što želim uvek je da cenim ono što imam. Ne da priželjkujem nove stvari, druge stvari, da stalno čeznem za nečim, nego da zaista cenim ono što imam u svakom trenutku, tako da za sad sam ok. I mislim, voleo bih da se ovako i nastavi, eto, to mi je želja. Koncert samo što nije počeo, hvala vam puno što ste izdvojili vreme da budete gost rubrike Na kafi sa. Ništa, hvala i vama.